dobio četvrtfinal. Jedan klub iz ko će biti protivnik. Mega će se očekati. Verujem da ćemo danas biti lake ruke, da će igrači i treneri biti zadovoljni, da ćemo mi u Nišu biti dobri domaćini i još jednom na kraju da vam zahvalim što smo svi zajedno prošle godine u našem gradu Nišu obeležili vek košarke i što na svojevrstan način ovim kupom, ovogodišnjim kupom otvaramo novu eru u našoj srpskoj košarci. Hvala vam i dobrodošli u Niš.